Danas sam pčela. Da, da, ljudi, dobro ste me čuli, dobro ste me čuli. Impe sa nama tu. Impe, opici baba, ne čuči, ne mogu te gledat. Ne čuči, ne mogu te gledat tu, znači strašno. E, Šone, zaboravio si nešto. Šta sam zaboravio? Zaboravio si najjači challenge ikada. Aaaa, Šonetov challenge misliš? Ja. Aha, ljudi ko ne zna za Šonetov challenge, znači imate 5 sekundi da uradite 4 stvari, Impe će vam sad reći koje stvari, ajde Impe, Impe nemoj mi čuć. Za 5 sekundi morate da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na kanal, dobro, da kliknete to zvonce i da napišete dolu komentar hashtag jesam. Tako je ljudi, dobro ste ga čuli, znači morate da budete jako brzi. Pa idemo sad, 5, 4, 3, 2... Jedan, ko je stigo, stigo je buraz moj, ko nije svaka čast, razumijem, čuj, ko nije svaka čast, bravo Šone majmune, znači ko je stigo, stigo je, ako nije više sreće drugi put. Sad možemo početi, halo, halo, imamo Impe. Šone pet rundi, jes čuo? Oj, čuo sam buraz moj, nemoj molim te, nemoj, dobro, dobro, nemoj molim te, nemoj molim te buraz moj, nemoj, bola, bola, pa nemoj, o, Impe, kako sam udario? Udario te metlom. Ne, seri, ne metlo, ja mislio nogu me udario. Nemoj da me ubo, nemoj da me ubo. Ako me ubodeš, to sam i htio, to sam i htio, dobro. Ova dva, ba, ovo se pretvorilo. Impe. Ajde, dođi, ovdje. Oho, ubio si me. Ja sam te ubo, a? O, jedva se kreću, ne mogu se kretati, pa ajme ne dan. Što sve ubo? Ojdi, ojdi, dojdi. Joj, opet si me ubo. Konju, jedan ubit ćeš me. Opa, to je to, ljudi moji. Možda i pobjedim, imam još... Ne! Pobjedit ćeš govno. Govno ćeš pobjedit. Dođi ovamo. Halo. Impe, nemoj mene, molim te. Nemoj buraz moj. Evo sam je metlo. Nemoj buraz. Ne, Impe. Impe, nemoj, molim te, neću više nikad. Ja sam, mislim, bit ću fin. Bit ću fin. Odi. Majmu ne. To ljudi. Ovdje me, znači, nije teorije da o mene bola naći. Ma nema teorije, joj, postavio ono govno. Naočare, a vidi, nemoj Impe, nemoj buraz, ne Impe, Impe. Da, leti gore, majmu ne mogu to sveći. O, ne, gotov sam ja. Aha, sam da urađem. Ne, gotovo. Jesse, halo. Dođi ti, dođi. Vidi, o, jesam spor Impe. Jel de? O, buraz moj, pa prespor sam. Ali dobro, sreća, pa ne traji dugo, ljudi moji. Lajkujte video, lupte, subscribe koliko niste, znači, evo, tražim te. Jes ti. I, ali nemoj mi se kempovat, znači, nemoj da ljudi moraju pisa ponovo. Tražim te da te ubodem. Koga tražiš, bo? Pa vidio bi ja tebe neći. Ajde, ođe ovamo, vidimo dalje. Gdje odem, ajmo nedan. Alo, Impe, šut. Ej. Jel moguće da te nisam udario, Impe? Nisi. Bježi od mene. Makse. Kako te nisam udario? To. Nema me, ako me ubiješ, ubit ću te. Ojdi. Ne, jes ti izaći odavde, Impe. Nemoj se zajebavat. Slušaj me dobro. Znači, nemoj zajebavat, ne jes izaći odavde. Znam gdje si. Negdje jes na lijevu stranu, tačnije na tvoju desnu. Aha. To, ma to, druže, hashtag Šone prodolu u komentarima. Hoću da vidim 5000 komentara. Samo jako, samo hrabro. Impe. Nećeš me nikad ubit, nikad me nećeš ubit, ja sam opasna pčela, halo majmune, Šone, imaš jedan challenge ovdje. Kakav challenge, budalo? Moraš da pojedeš tortu. Oj Impe, što je ovak sve mutno nešto, buraz? Šta je mutno, budalo? Mislim, ono malo kao, znaš, razumiješ me, nije mutno, već nekako zamagljeno, razumiješ sad priča? Ne znam, Šone, ti moraš to. Nisam ja normal, halo, ne moram ja ništa, pust me na miru. Impe, to jesam tu ujao. Jesam ujao sme, ali sam ja tebi. A vidi torci. Jao ljudi moj, ovo je napito. A vidiš torticu, Šone? Šuti. Vidim buraz moj, šta je reći? Gdje si ti? A? Ja sam na sigurnom, ljudi moji, jel se slažite sa mnom, ja sam moguće, tu, ne, jaj, malo ti fali, malo. Ajde, slušaj, znaš kako ćemo, ja ću ti govorit toplo hladno, može tako? Aj, može. Ajde. Toplo, joj, toplo. Vidi, 1960. godina. Koja godina, bolan? 1960. Pa ova igrica i vraća, jel, u prošlost malo. Izgleda, može li se vrata, a ne može. Aaaa, tu si majmune! Šta je ovo, pa kad smo udario dva puta, majmune? Udario ti bio na početku dva puta. Ne imam ja pojma za to. Šane. Halo. Jesi, sad kad te ubodemo šupak. Evo, stojim, čekam tebe. Koga u šupak? Joo! Evo moji mali, ponovo.
Da te još jednom, pa moram se ja počast ovo. Kad god ovde... Ti budala jedna. Ma šuti malo ovo. Sad šupak. Malo, bijem šupčino. Nisi. To, udario sam te. Eto. O, ubo si me, šupčino. Sad ću i malu, stanj. I malo ujed za guzi. Oj, gdje ponovo? Mak se odatle, mak se. E, a impe, gdje se vrat vam, gdje ujed neće drugu? Ma, alo! Ne, šta je bola? Pa ništa ja nisam uradio, brat. Odvam impe. Slušaj, ne boj se, znači nisi ništa. Ja sam hoću malo da te ubiju. Jo, vidi ovdje trofeja neki. Kakvi trofeja? A, impe. Šta je? Vidi, dođu vam, gdje si ti da vidiš ovu? I evo, predajem ti trofej za najgori igrača u ovoj igrici. Dođu vam. Gdje ti budale, što su za trofej? O, pogodio te! Prejaka stvar! Ma ja si normalan! Ma hashtag što ne proje, sam rekao ja fino, bolam. Ma što me udari? Po što će ovo broz, nisam me očekivao da razumiješ da ćete pogoditi. Evo je odlučujuća života mi i moja je ovdje pobjeda. Ovdje je moja pobjeda, impe. Mene ništa ne interesuje. Sad kad te nabijem nečim ko što si ti mene. Nemoj impe, pa nemoj, pa nisam ja znao buraz moj, pa evo ljudi, ne dajte mi lagat, ne dajte mi lagat života. Šone! Šta je? Staklo sam neko razbio. Kako ste razbio, budalo? Neko staklo sam razbio, čovječe. Pa kako? Ljudi, za sad mi je najsigurnije udara. Prozor sam razbio. Pa kako to, konjino ona jedna? Impe, halo. Yes, aj govor, aha, tu, vidio sam te. Nisam, ba buraz moj. Joj, što te gađa ovom kantom za smeće. Šta je reč, druže, šta je reč? A stani, jesi ti znao da se može gađat? Nisam, ha! Dođu vam, halo. Evo mi taktike, evo mi novije taktike, buraz moj. Pa evo, pa ne možeš ti meni ništa ovdje. Misliš? Nemoj impe. Sad sam da uzmem ovo, dođi. Joj, što ne mogu. Suti, dobro je, odlično, lajkujte video ukoliko niste, ja sam druže na sigurnom, mislim ne znam gdje si ti, ali ja sam na sigurnom, da bog da ti, crko ako ja lažem, halo, joj, zavol da te pogodi, jao, suti, Mišolovka, gdje je Mišolovka, suti, impe, jebote Mišolovka, bježi, nemoj Mišolovka, jebote tebe Mišolovka, jesi to uzo? Nemoj mi se zajebavati, molim te ko brata, ljud moj, previše se zajebava, ali jebi ga, šta je tu je? Pa gdje si odšao, gdje si mi pobigao? Joj, sad ću ovog nabiti, majmuna. Šut, kako sam sebi mjesto našao, pa znaš kaš me naći, pa nikad, a možda ni tad, 100%, znači ja tebe čujem, ali ti mene ni čuješ, ni vidiš, znači, et, jo, majmune, impe, pa kako si me našao buraz? Pa okretuo se majmun jedan, aj sad kako se lagano naći s ovim, ajoj dođi. Moram ga ovdje izlacat, braćo moja, znači ne smijem se zeba. Jes tu. Nisam. Sam da ja ovo uzmem. Aj, jes. Nemoj buraz moj. Ne! Gdje si majmune, da te ne spržim. Ajoj sad kad te spržim, ajoj neće ti dobro. Pa ne znam sad ovo. Naloži impe, vatam tako. Impe! Oj, sad kad spržim ovo, majmune. Impe, ljudi moji, jama da ću pobijet. 15 sekundi. 14 sekundi, jel moguć? Gdje si? Halo? Na sigurnom. Odeš one. Šone? Dođi, nešto sam što dobro. Dobre. Ne, da. Bože to, hashtag Šone Pro, znači po deseti put, hashtag Šone Pro dole u komentarima, ma druže, deseti još level, znači to je to. A ja se iskreno, bratne moje, nadam da ste vi uživali u ovom videu, jer ono, ako jeste, znate već šta treba da radite, također nemojte zaboraviti da posjetite brata Impeta, link njegovog kanala imate dole u deskripciji, brat još malo pa milijun, halo. Tako da to bilo to i veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, poj!